Bistro, braćo po štapu. Danas radimo jedan sistem za feeder, za totalne početnike koji idu u ribolov, a nemaju ništa od potrebnog materijala, već samo imaš jednu hranilicu i ništa drugo nemaš. Imaš to, štap i udicu. Znači, bez ikakvih dodataka. Imaš samo to. I većina ljudi će ti reći da ne možeš pecat samo s tim. Znači, ako si totalni amater i početnik, ne treba ti ništa od navedenog ako nemaš gdje da kupiš ili ako si tek počeo. Ne trebaju ti ni ove virble sa zakačkom, ni obične virble, ni stoperi, ni feeder linkovi, ništa ti od tog ne treba. Da bi počeo. Idealno je da imaš to, ali ne treba ti za početak. Imaš samo silk. Zamisli, koristim ovaj žuti da se bolje vidi. Ovo je debelo, nije silk, ovo je struna. Samo iz razloga da se bolje vidi koristim ga. Evo, na primjer, napraviš na kraju silka jednu duplu omču. Najobičniju duplu omču. 2 put i provučeš. Da bi dobio ovo. Možeš i tako raditi. Ali bolji način, sad ću vam pokazati drugi način, ipak je ovako malo komplikovanije. Evo ovako, uzmi jedno 30 centi silka i na jednom dijelu napravi omču, duplu. Malo mi je nezgodno snimat ovako, ali dobro. Napravi jednu duplu omču. Da je dobiješ, evo ovako negdje. I ovaj dio nemoj sjeći. Šta onda radiš? Na ovaj donji dio provučeš hranilicu. Provučemo hranilicu i da dođe do ovog čvora. I sad, ne znam, vidiš li? Pravimo jedan čvor ovdje. Isto ćemo napraviti dupli čvor. Provučemo jednom hranilicu i provučemo je 2 puta. Provučeš je 2 puta. I dobit ćeš sad ovo. Dobit ćeš ovo. Ovaj dio gornji odsječeš. I to je zamisao. Gore ti je glavni silk, a ovdje za ovu omčicu ćeš samo svezati podvez sa udicom. I sa tim možeš početi da pecaš. Znači ovdje sad staviš udicu. Zamisli sad, evo, ovo ti je podvez od udice, vamo dole ti ide udica i samo provučeš je kroz ovaj čvorić, kroz ovu omču tačnije, što smo prvu napravili. Provučeš i probaciš kroz ovu. Teško je malo sa strunom ovako da vam pokažem, ali je poenta jasna. U ribolovu je najbitnija improvizacija. Samo improvizujte i šta vam drugi pričaju ili vas zezaju ili ne znam ni ja šta, nebitno sad ovo. I imate sistem da počnete da pecate ribu. Realno ovaj sistem će se dosta mrsiti, ali možete loviti. 100% garantujem, tako sam i ja učio dok još nije bilo kupiti hranilica kod nas prije 12 godina negdje. Možda i više, ne znam ni ja. To je bio moj sistem početnik, kad nisam imao ništa, kad sam probao da pecam na feeder, dok još feeder nije postojao kod nas. Eto, nadam se da sam nekom pomogao i bistro.